Dobar dan svima, a posebno mojim dragim dama na mom kanalu, jer danas za vas imam jedan opet recept što se tiče lepote. Evo ovako da vam kažem na početku, ja sam danas, znači prvi put probam ovo je peeling ili masku, ali zato sam vidjela svojim očima koja promjena je došla zbog ove maske kod jedne moje jako dobre prijateljice. To jest moje seke, znači mi se zovemo seke zato što stvarno jako volim. Ja znači ljudi ne mogu da vam objasnim koliko sam se ja jednostavno iznenadila kad sam ja nju vidjela nakon dužeg vremena. Znači ono moje kad sam je vidjela onog momenta prvo što je bilo wow, šta si ti uradila sa svojim licem. Tako je bilo, evo možete, znači ona ako bude vidjela sad ovaj video i ispod videa neko vam napiše dole da je to tako bilo. Ona je rekla sam ono kao pa šta sam radila, a smijulji se zna, znači zna da nešto uradila. Rekao šta si uradila sa svojim licem, ti si se ženo, rekao skroz pomladila. Inače ona prešla 60 godina i stvarno jako lijepo izgleda, baš lijepo izgleda. Baš onako da mnoge mogu da je pozavide čak i sa 40 godina, stvarno jako lijepo izgleda. I ona je samo se smijuljala, rekao, daj reci mi, jesi radila neki botok, šta si radila, rekao na sebi. Kaže ona, nisam ništa seko, nego sam koristila samo jednu prirodnu masku, ali tako ovako baš je govorila, jednu prirodnu masku. Pa rekao, daj kaži ima čega, znači nikako si, ništa si, znači ja samo krenula na masku, jer to toliko bilo ono šok za mene. I on ništa, ona mi je rekao, reći ti posla, ajde najprej da si ispričala i bla bla bla, dok smo mi tako pričali, rekao, sad mi govori šta si uradila sa licem, koju masku si stavila, koliko si dugo koristila. I onda mi je otkrila tajnu, da je samo možda nekih mjesec dana koristila i da čak i njena čerka koja svaki dan je vidi da je govorila, mama pa ti svaki dan izgledaš sve mlađa i mlađa. Znači, zar to nije dovoljan razlog da ja vama podijelim ovo isto sa vama, znači ja samo provjereno, kao što sam već rekla, ne znam koliko videa, znači samo provjereno na meni što je, ili ako stvarno svojim očima vidim neko ko mi je jako drag i u kome stvarno verujem, znači drugačije ništa ja ne pokazujem i ne prezentujem ovdje. Znači kod mene nema laži, nema prevare. Eto, kao što mi je jedna prekla. I tako, ja sad neću previše da vam duljim priču, nikakvu, baš ništa neću da duljim, nego mi idemo na naš recept i odmah da pokažemo kako i šta. Sad, gdje je ona našla taj recept, šta je ona radila, ovo, ono, mene to uopšte ne zanimalo, znači ja ga nisam sigurno tražila ni po Google, ne znam nijak gdje, nego dobila sam lično od nje. E pa u daljem videu pogledajte kako smo mi to napravili. Ajde, uživajte i budite mi lepe, srećne i vesele. I ne samo vi, nego i muški. Muški uz vas. Idemo na recept. Evo dragi moji, danas jedna prirodna maska ili peeling. Može biti peeling i maska. Sve je prirodno, znači sve i stavite na lice i za neko vreme vidjet ćete brz efekat lepog, mekog lica. Evo dragi moji, ovako ide recept. Znači ovdje nam treba kukuruzni griz, jogurt, voda, mrkva i ništa više. Znači to je sve što nam treba za ovu masku ili peeling ili ne znam ja kako bi ja to nazvala već. Znači šta prvo radimo? Prvo ćemo da stavimo... Ja ću mrkvu da stavim u sokovnik pošto unutra bulet ostane suvo. Tako da, vi bi najbolje, ako nemate ovako ovaj sokovnik ili nešto, najbolje da stavite, da izrendate, pa onda da onako što vam ostane soka, da ostavite sok. Znači, treba nam 5 kašika soka. Ovako, znači ja ću da stavim u sokovnik i iscedit ću. Stavit ću ipak 3 mrkve, pošto mislim da će od 2 biti malo soka. Eto. Ovako izgleda sok, znači kad dobijemo sok od mrkve, kao što sam rekla, ako nemate sokovnik, vi možete da izrendate i možete onako samo da skupite sok, da procedite kroz neku gazu ili cetku. A kukuruzni griz ide ovako, stavit ćemo znači u neku malu posudu, ja sad ovdje imam ovako ovaj mali tigan, znači 1 deci vode i znači pune 2 kašike kukuruznog griza, ovako ćemo da stavimo i odmah ćemo staviti tamo da se kuva. Evo, tako.
Sad idemo na šporec s ovim i onda kad se prohladi idemo dalje. Evo ovako, znači kad provri voda, dobro, dobro mešate. Ispadne tako neka malo ređa masa. Evo vidite, to je gotovo već, možemo da isključimo. Sad ćemo ovaj griz, znači, da prebacimo ovako iz ovog tiganja ovdje. U jednu činiju gdje ćemo da pravimo tu masku ili peeling. Ovako. I ostavimo sad to da se hladi malo. I onda poslije nastavljamo dalje. Sad ovdje dodajemo jednu kašiku, kad se prohladilo, znači jednu kašiku jogurta i sok od mrkvice, znači sirove mrkvice. 1, 2, 3, 4, 5, ja ću stavim još malo, meni je Seka rekla 5, ali ja ću stavim još malo. I sad to dobro, dobro izmešamo i naša maska ili ti peeling je gotovo. Sad neka malo još odstoji da se to malo stvrdne. I onda stavljate to na lice i držite pola sata. Znači pola sata držite na licu. I posle samo isperete toplom mlakom, u stvari vodom. I namažete neku vašu hidratnu kremu koju vi koristite, znači da... Vidjet ćete, kao što kaže moja Seka, nakon nekog vremena osjetit ćete promjenu, u stvari vidjet ćete, znači, nevjerojatna promjena, ja kad sam nju vidjela nisam mogla da vjerujem, stvarno je. Eto, to bi bilo to. Evo, dragi moji, ja sam masku namazala, jako lijepo izgleda ovako baš. I možda te čak i da pojedete kada postane na usnama. Eto toliko, ja ću sada čekam pola sata pa ćemo da vidimo posle efekt. I evo dragi moji, ja sam masku ili peeling skinula za lice nakon pola sata. Ispravila sam lice mlakom vodom. Kao što vidite, sjaji se onako, vidi se baš onako da je sjaj na licu. E sad posle ovoga Seka mi je rekla da se može namazati sa hidrantnom kremom koju vi koristite, a i ne mora. Znači ja neću zamažem sa ničim, pošto ja stvarno čuvam svoje lice od krema i od svaga. I ovako, u jednom videu sam rekla da mogu da samo koristim Niveo, onu plavu i ništa drugo. Znači drugo mi sve smeta. I eto, drage moje, ja sam samo danas podelila iskustvo moje Seke, kao što sam već rekla. Inače, ona meni nije rodbina, nego mi je jako dobar prijateljica, ali mi se inače zovemo Seke, jedna drugu. Šta sam još htjela da vam kažem, znači ja sam prvi put sastavila ovu masku peeling na lice i rekla ona meni da će ostati puno, znate sami, da, znači baš puno ostane, ja sam tu pripremila da vam pokažem, znači ostane dosta i rekla da to može čak da se ostavi da se maže 3 večeri uzastopno, znači ne morate da pravite sutra ni preko sutra, stavite u frižider, ostavite i sutra uveć opet namažete i preko sutra uveć opet namažete. Ja sam sad mazala preko dana, pošto uvečer ne mogu da snimam video, tu uvek gužva kod mene, tako da, eto, ja sam namazala danju, ali sutra ću da namažem uveče. Nadam se da ste zadovoljni i ovog puta i da sam vas još nešto naučila, naučila sam i sebe, a ne samo vas. I eto, ljubim vas puno i pozdravljam do sljedećeg puta i do sljedećeg videa. Ćao! Ćao, čao!